bio najbolji u Sloveniji i Mađarskoj, svoje kup Rusije. Ako vam kažemo da je obezbedio Partizanu poslednju duplu krunu, sigurna sam da znate da je reč o treneru Marku Nikoliću. Jedan od najcenjenijih stratega mlađe generacije nalazi se na novom zadatku, a ekipu Šabab Alahlije doveo je na pripreme u Staru Pazovu. Kako se snalazi na Bliskom istoku i kakve očekivanja ima od tima iz Emirata, saznaćemo iz prve ruke. Gospodine Nikoliću, pre svega hvala vam što ste u toku pripremnog perioda izdvojili vreme da razgovarate sa nama, pa pre svega kako ste? Prvo, nema na čemu. Naravno, moje zadovoljstvo uvek za srpske medije, ne baš za sve, ali za ove prijateljske, tako da kažem, uvek. Pa dobro sam. Ja, mislim, trener je uvek dobro kada radi, a ja sad radim. Prvo sam imao jednu pauzu, nikad dužu u svom životu, da budem iskren, jednim dobrim delom. Da, pa nije, to su malo svi počeli prepisuju kao po navici nekoj dve, nije dve nego godinu i po dana, ali svojom voljom, ajde da kažem, recimo jednu prvu godinu. A posle toga sam krenuo aktivnu potragu za poslom i evo sad sam ponovo na terenu, a kada je trener na terenu, onda mora bude dobro. Baš bih hvala da se dotaknemo i tih najaktualnijih vesti. Mnogo se polemisalo gde ćete nastaviti vašu karijeru, pa eto, zašto baš Emirati, zašto baš Šabab Alahli? Čudni su putevi gospodnji, kaže se, a i fudbalski isto tako. Mm-hmm. Tako da, jednostavno, kažem, imao sam pauzu, radio sam ove peta zemlja u kojoj radim do sada i svi znaju da je moja ideja bila da dođem do Liga petica ako je to moguće. Je. Što je jako teško za srpski trenere u ovom trenutku. I bio sam tri puta, slobodno mogu da kažem, na korak do toga. I uložio sam neko vreme, investirao sam neko vreme da to pokušam i da ostvarim. Naravno, tu dolaze i druge lige u obzir, koje su kao što je Turska, Grčka, Belgija i tako dalje, da ne nabrajamo sve. A dakle ste imali ponude koliko? Pa imao sam ponude, da. Ja ne volim da pričam o tome, onda ispadne kao neka, ajde kažem, samo reklama, a mislim da to meni nije ni potrebno u ovom trenutku. Imao sam ponude, međutim onda se pojavio ovaj klub, preslobno kažem, dve godine. I klub koji je jedan od dva najveća kluba u zemlji, jedan od najvećih klubova u regionu, u Aziji uopšte. I to se vidi sad kada sam tu, da je veliki klub, inače aktuelni šampion, osvajač titule. I to posle 7 godina, ali tako? Da. I kažem, s njima imam kontakt već dve godine. I onda u jednom trenutku, iako sam imao ponude iz Rusije, to sam zaboravio da kažem, o tome ste i čitali i tako dalje, to nije neka tajna. I ja Rusiju volim i vratit ću se jednom sigurno tamo, kako će to biti, vidjet ćemo. I onda prosto pobedila kod mene neka logika, kada te neko toliko želi i kada toliko ulože trud da dođeš, to treba ispoštovati. I zbog tih ljudi, i zbog sebe, i to je neko nepisano pravilo u sportu, i zbog dalje sreće u karijeri. I samo sam u jednom trenutku rešio da ću da prihvatim tu njihovu ponudu i da u krajnjem slučaju, jedan veliki izazov. Braniti titulu, boriti se za Ligu šampiona, oni imaju dosta kupova, od kojih je najvažniji prezident kup, koji možda ima, to se ovde ne zna mnogo, možda važnost čak može da se slobodno kaže veću nego prvenstvo. I još jedna stvar, jedno ogromno životno iskustvo, da dođeš u jednu novu kulturu, među nove ljude, i vidimo šta se događa s fudbalom u regionu tamo sada, Saudija, Katar, Emirati, iznad svega. Tako. Postoji jedno odredište posle svjetskog prvenstva koje više nije egzotika. E sad, kada smo se dotakli upravo te teme i Saudijske Arabije, tamo je velika ekspanzija za evropskim igračima. Da li možda vidite mogućnost da se to desi i sa Emiratima, budući da je Miloš Milojević otišao u Emirate, vi i Bogdan Planić je kod vas u timu, tako? Da, ima nas dosta. Biće četiri trenera srpske ove godine u premijer ligi. Tu je Goran Tufekđić, koji dugo godina radi tamo. On je u Al Nasru. Mali Miloš je došao u Al Wasl, ja sam u Šabab Alahliju. Ima još jedan čovjek naš sad ovog trenutka, izvinjam se, ne mogu da setim, on je uveo ekipu Al Hatu iz druge lige u prvu ligu i on će biti, znači, 4 od 14 trenera. Došao je Frank de Boer par dana pre mene ili posle mene, direktno s mjesta selektora reprezentacije Holandije u Al Jazeeru. Došao je Schroeder, trener Ajaxa, je došao u Al Ain, možda najveći konkurenta, predviđeno najveća konkurenta.
Dosta trenera je otišlo u Saudijsku Arabiju, dosta u Katar, Leonardo Jardim koji je bio pre mene, Shoba Bahri je otišao u Katar, u njihovu ekipu. Znači, dosta je trenera tu, dosta je igrača tu. Saudija nam svima malo kvari ovaj prelazni rok, zato što su ti brojevi koji su sada tamo, koji su inače veliki u regionu, ali su ogromni, kažem, kvari po znacima navoda, jer dosta igrača još uvek vaga i čeka te opcije. I ja sam imao dosta razgovora s klubovima sa tog prostora. I oni su povezani, to je jedan prostor. Saudijska Arabija, Emirati, Katar i te okolo zemlje, Iran, Irak i tako dalje, to je jedan prostor. Deli ih ista vera, običaj, kultura. Naravno, ima razlike među svakom od tih zemalja, ali definitivno dobar market u ovom trenutku. Koliko vam je teško kada odete i promenite državu, pošto je to priroda vašeg posla? Evo, Emirati ni po uređenju, nisu ni po mentalitetu slični Srbiji. Koliko vam je teško da se prilagodite? Šta vam najteže? Nije lako. Nije lako, uopšte nije lako pakovati te kofere svako malo. Ali sa druge strane, opet obogaćuje čovjek. To je jedno, svaki put gdje dođeš poznaš neku novu kulturu ljudi i to daje čovjeku jednu širinu, naravno. Pa meni nije ništa nešto posebno teško, osim jedne stvari, a to je razdvojenost od porodice i prijatelja. Tako da kažem, porodice pod broj jedan, familije, onda i prijatelja. S obzirom da sam socijalno i društveno biće i da mi je to važan deo života, pre svega kažem, porodica, a onda i prijatelji, drugari i tako dalje. To je nešto što ti nedostaje kada si u inostranstvu i kada menjaš stalno. Međutim, naravno imaš i tamo, upoznaješ neke nove ljude. U Dubaju konkretno, s obzirom da moj klub baš iz Dubaja, ima puno naših ljudi od koji sam neke već upoznao tamo. To predstavlja neku malu prepreku. Naravno, ima ih specifičnosti svaka zemlja fudbalski. Koje su to neke glavne razlike koje sad već uviđaju? Kratko sam ja da bi još to nešto sad mnogo analizirao, ali... Onako na prvo što ste mogli da uvijek. Ovi su momci profesionalci, ozbiljni profesionalci. Znači, tamo ima specifičan jedno pravilo, oni imaju mogućnost registrovanja 5 stranaca, oni to zovu profesionalnih stranaca, i još 5 rezidenata. Da ukratko objasnim šta je rezident, to je igrač koji je ove godine 2003 godište i mlađe, i prilikom ulaska u ligu. Ali ako je on došao u tom statusu, u jednom momentu u ligu, on ostaje u tom statusu i dalje. Tako da ja recimo imam 5 Brazilaca koji su tu već 3-4 godine, sada su između 21 i 23-4 godine. I oni su u statusu rezidenta. To su igrači koji su dovedeni iz Flamenga, Palmeirasa i sličnih klubova. Plaćani po par miliona evra transfera i po par miliona evra plate godišnje. To su igrači izvanrednog nivoa. Plus 5 stranaca. I onda imaju to lokalni igrači. Tako da oni pokušavaju da razviju svoj fudbal, ali ti momci u nekoj budućnosti će dobiti pasoše Emirata, moći da igraju za reprezentaciju. I uopšte taj deo sveta se otvara. Tome, ja mislim, i služilo i ovo prethodno svjetsko prvenstvo, pa vidimo i ovu potencijalno, da li jeste ili nije, kandidaturu Saudijske Arabije za neko sledeće. Naravno, to je deo i biznisa i svega što prati fudbal, ali, kažem, osim specifičnosti klime, pogotovo sada leti, kasnije ćemo imati prednost kada dođe zima svuda u Evropu, kada budu teški uslovi, tamo će biti praktično večito proleće i uživanje za živjeti i raditi, sada je malo teže. I još neke specifičnosti kulture tih ljudi, tog naroda, lokalnih igrača, ali za sad sam jako zadovoljan. Evo, bili ste u Rusiji, klima totalno drugačija tamo, šta vam više odgovara? Izgleda su mi za sad suđeni te ekstremni uslovi, ili ekstremno hladni ili ekstremno topli. Ali valjda kad to preživiš onda posle toga sve bude lakše. Ti otvoren na sve. Šta je bilo pitanje? Šta vam više prije, da li klima u Emiratima ili u Rusiji? Ja ne volim zimu, ja sam letni dete, rođen sam leti, tako da bolje podnosim toplotu nego hladnoću. Za sad mi više odgovara ova topla klima. Emirati. Munaz Dabur je stigao kao veliko pojačanje. Jeste. Kako vam se čini sad dok je u trenažnom procesu, kako se uklopio u tim? Pa između ostalog ja sam želeo da on dođe, baš iz razloga jer ga poznajem iz Evrope. Osim što je kvalitetan igrač, kvalitetan je čovjek i... Ta karijera koju imao u Red Bull sistemu dugo, pa posle toga Sevilla, pa Bundesliga, svi znamo da nije lako igrati u tim zemljama, ako nemaš taj profesionalni nivo, on ga ima, ima i ljudski nivo, je onako karakter, je pobednik, svi ga sećate kako se ponašao na terenu, tako da zadovoljan sam što je tu. Bilo je još tu opcija, naravno, na stolu, između ostalog neke sa naših prostora, koje sam isto tako želeo, pa nisu mogli iz određenih razloga da se realizuju.
Imamo i Bogdana Planića koji je tu kod nas, imamo od ranije najboljeg igrača lige prošle godine, Federica Fedea Kartabiju, izvanrednog igrača sa 200-300 utakmica La Lige i Portugalske lige. Ove godine proglašen za najboljeg igrača lige, jedan zaista izvanredan igrač. Imamo mi još jedno mesto, kažem, pored ovih Brazilaca, Igora Jesusa, Juri Cezar, Renana. To su igrači, malo ih izguglajte, vidjet ćete, koji su bili zainteresovani, veliki evropski klubovi. I možda će neko od njih tamo i završiti, s obzirom su mladi, znam da su ovaj klub dobio ponude od 10 miliona evra za neki od njih, pa su bili u dilemi prodati, ne prodati i tako dalje. Znači imamo, kažem, dosta dobru osnovu i tražimo, imamo još jednu poziciju slobodnu za još jednog veznog igrača, što je meni jako važno i mislim da treba naravno 3-4 dana i to da rešimo s jednim kvalitetnim igračem evropskim, pa mislim i poznatim u našoj zemlji i u regionu. Ne možemo ni da naslatimo ko je to. Pa ne mogu uopšte, kada vam bliže otkrivam ništa. Volela bih da pomenemo i Bogdana Planića, on je bio povređen, sada je u trenažnom procesu, koliko računate na njega? Pa Bogdan je jedan dobar momak, izvanredan momak, sad to nije dobro ono kad trener uvek kaže prvo dobar momak, on je dobar igrač, ali sam potencirao ovo zato što jeste dobar momak sa dobrim karakterom. On praktično nije odigrao jedan minut za ovaj klub. Kako je kročio na teren po dolasku iz Maccabi Haife, tako se povredio. On se sad vraća u trenažnom procesu, u prvu utakmicu nije igrao, jer sad ima kao nus pojavu, neku malu povredicu u zadnje lože, ali ga očekujem već za 2 dana ovde na terenu. I ove utakmice njemu moraju posluže da se vrati fudbalu na pravi način, s obzirom na njegov mentalitet, ja sam ubeđen da će on to uspeti i to mu i želim, naravno, i mi smo tu da mu pomognemo u tome. Dosta se pisalo, pre nego što ste odlučili da ćete da odete, izraelski mediji su pisali da možda postoji mogućnost da preuzmete Maccabi. Rekli smo već da su u opticaju bila i Grčka, i Kipar, i Rusija, i Poljska. Zašto nije došlo do tih saradnji? Zato što ja nisam bio zainteresovan do kraja da idem u te priče. I ako prije, kad god te zove neki klub, međutim, ja sam pažljivo birao korake do sada u karijeri. Između ostalog, bio sam i u Engleskoj u martu i aprilu, jako blizu na korak do jednog kluba Championshipa, da se razumemo. Pre toga, mesec dana u Španiji isto tako, jednog kluba koji sad više nije u prvoj ligi, a bio je tada veliki klub. Pre toga u Italiji, uz ove neke kontakte, ja volim da radim. I sad sam prvi put, ja bih rekao, poslednji put pravio ovakvu pauzu, kao eksperiment, prvo da se odmorim, a drugo, sada ću ići da radim. I Mađarska je u redu, i Grčka je u redu, i Turska, i Poljska, i Maccabi Haifa, i Rusija, naravno. Zašto ne? Belgija, svuda se igra fudbal. I Emirati, svuda se igra fudbal. Samo je važno da klub bude dobar. Da projekat bude dobar. I sada sam malo proširio odgovor na to pitanje. Za svaku od tih priča je bio neki razlog zašto sam smatrao da u datom trenutku nije možda najbolji izbor, odnosno da je nešto drugo bolji izbor, da budem precizan. Ne da to nije dobar izbor, nego da možda imam bolji izbor. I o tome se radi, što ne znači da neću nekom od tih klubova raditi u budućnosti. Jer su to dobri klubovi, ja bih rekao, spadaju svi u red najvećih u svojim zemljama. To je za mene uvek izazov. Pomenuli smo da je Shabab Al Ahly posle 7 godina osvojio šampionat. Da li vam je možda to bio dodatni motiv i veći izazov? Da li generalno vam je veći izazov da preuzmete klub koji je bio prvi na tabeli i osvojio šampionat ili da uzmete neki klub koji je na sredini? Teže je ovo prvo, a ovo baš da uzimam klub koji je u sredini, dokle god ne bude morao, neću. Zato i kažem, znači, negde sam se profilisao prethodnih 10-15 godina kao trener koji je radio, ajde kažem, od Partizana 2013. pa na ovamo, evo, kruglo 10 godina. Ili ako ćete i Vojvodina malo pre toga, samo u klubovima koji imaju najveće ambicije, se bore za titule, kupove u svojim zemljama, da igraju Evropu, internacionalna takmičenja u ovom slučaju, znači Ligu šampiona Azije i tako dalje. Meni to prija. Zato kažem i kada dolaze ti klubovi, uglavnom takvi klubovi i dolaze. Po najveći u tim zemljama, nebitno koje su zemlje u pitanju. Veliki klub je veliki klub u svakoj zemlji. A isto tako i mali klub. Kada govorimo o Ligi Petica, isto pitanje. Tamo će biti mnogo teško ući u mnogo veliki klub. Ako budem ulazio jednog dana, očigledno morat ću da uđem kroz neki manji klub, ali zato i kažem, nije ni tamo svaki klub dobar ulaz na tržište. Mora da se dobro proanalizira svaka priča za sebe.
upravljačka struktura, ambicije kluba, kvalitet tima, prethodno neka istorija, strpljenje sa trenerom i tako dalje, ja sve to gledam. I nije ni suština ući tamo biti 3 mjeseca i zatvoriti vrata za zauvek. Možda bolje i sačekati pa ući kasnije i ući kroz dobar klub i dobar projekat. Evo, neki od ovih izglasa imamo i sreće bi se pokazali vjerojatno kao loši projekti. To važi iz Italije, za Španiju, pa možda i za Englesku. Možda bi ja od neke svoje želje da tamo radim napravio i grešku, prihvatio nešto od toga, a na kraju bi se pokazalo da nije najbolji korak. Tako da sam jako srećan što sam ovdje, za sada su prvi utisci izvanredni. I kada je kvalitet ekipe u pitanju i klub je zaista organizovan i veliki, ali kažem, tek sam 15-20 dana za neke ozbiljnije analize i za neku da bi to i bilo potkrepljeno stručno, da bi mogao da stojim iza toga u smislu kvaliteta fudbala, ekipe i svega ostalog, treba sigurno par mjeseci. Ja, nadam se da ćemo razgovarati kada prođe neko vrijeme pa ćemo moći da analiziramo, ali sigurno ste ostavili jako veliki trag u srpskom fudbalu, tako da tu možemo napravimo malo sad veću analizu. Voljela bih da i to prokomentarišemo. Kako vam se čini trenutno stanje Partizana? Evo, završili su pripreme. Osjetljivo je kad ja kažem bilo šta što je vezano za Partizan. Znači, zato što možda se tumači kako kome odgovara. A suština je da je sve što je ikada rečeno sa najboljom namjerom. Ja sam nekako uvijek podržavao sve kolege, pre svega, igrače i sve oni koji su radili u Partizanu na bilo koji način. A sad ne mogu da ne prokomentarišem na način da nije dobro trenutno stanje kluba. Sad on je rekao je Marko, nije bitno ko je rekao, kad je to tako, to svi vidimo, to nije ništa novo, nisam rekao ništa epohalno. Sad da gledam u kameru i vas i da sad ja ovdje ulepšavam nešto, stvari nije dobro. Ja imam kontakte sa raznim ljudima koji su i dalje u klubu, oko kluba i tako dalje, što je normalno i prirodno, tamo sam 2 puta radio i posljednji titul osvojio sa klubom, to je duplu krunu, ali mi je teško da ovo gledam, meni je teško i ja mislim da nisam ja u pitanju, nego je teško svakom Partizanovcu da ovo gledam. U prvoj godini u kojoj imamo dva predstavnika za Ligu šampiona, znači za garantovanu Ligu Evrope kao minimum, pa onda treći igra play-off Lige Evrope i tako dalje, gdje je Partizan dao ključni doprinos tom koeficijentu zajedno sa Zvezdom posljednjih 5 godina, u svoje uvažavanje i poštovanje Čukaričkog i TSC, ovo nije omalovažavanje njihovog uspeha koji je ogroman. Neprirodno da Partizan to nije. I to to tako mora da se nazove, to tako. Tako da sad ovo trenutno stanje ne znam, nisam stigao mnogo da pratim, s obzirom da imam svoj posao i da radim već 20 dana. Bili smo u Dubaju 10 dana, ovdje smo već skoro 2 nedjelje. Video sam neke malo prijateljske utakmice u sobi gore, koliko sam imao vremena. Vidim da je nejasna situacija oko nekih igrača, dolazaka, odlazaka. Vjerovatno ni treneru nije lako sada kada ne zna sastav ekipe i tako dalje. Ja im želim da ne propusti još jednu priliku kao što su to uradili ove godine. Ja to ne mogu da zamislim, tu situaciju. Svima njima zajedno. Znači, želim im da kako god znaju, umeju da se saberu i da Partizan bude to što treba da bude. Znači, to nema dileme oko toga šta Partizan treba da bude, niti ja trebam o tome da pričam. To je svima jasno. A to nije danas, nažalost. Često ističete taj kontinuitet vaše struke, a u prethodnoj sezoni Partizan je promijenio 3 trenera. Da li to može da bude jedan od potencijalnih problema? Pa to je katastrofalan podatak. Naravno da može. Naravno da je struka važna, naravno. Sve je važno. U sportu je sve važno i da bi na kraju se došlo do uspeha, da moraju svi šrafovi u okviru jedne mašine da rade. I onda često čujete kada se nešto osvoji, kako trener ili igrači se zahvaljuju i onim ljudima, kako ih zovete na televiziji iza kamere, a mi ih zovemo onima koji se ne vide, tamo neko i pere veš na bazi, neko kuva, neko šiša travu, neko se bavi medijima i tako dalje i tako dalje. Sve to mora da radi. I ja mislim da je Partizan preveliki klub i da njemu ne treba mnogo. Jer ovo sada ne bude neka mračna priča, ubeđen sam u tome, ne treba mnogo. Takvi klubovi se vraćaju brzo. Pa imamo primjer naših komšija, gdje su bili pre 7-8 godina. Ili 10. Pričalo se o kraju kluba i tako dalje. Sada su direktni učesnik Ligi šampiona. I imaju ne znam koliko titula za redom, 6-7. Znači, hoću da kažem da veliki klubovi mogu lakše da se vrate.
jer imaju tu snagu, taj potencijal u sebi da mogu da animiraju razne sfere društva, ne samo u Srbiji, od sponzora, od firmi, od medija i tako dalje, publike, mnogo lakše mogu od potencijala igračkog koji dan danas ima u Partizanu, to ne može niko da me ubedi, suprotno. Kao što vi očekujete da se Partizan vrati, tako su negdje i svi očekivali vaš povratak u Partizan. Međutim, izjavili ste da kada bi se to desilo, mora ceo sistem da se restartuje. Da li i dalje stojite iza toga i da li je to možda onda, da ne kažem, ključni problem? Mislim, ja sad fokusiran sa 1000000%, tek sam došao na ovaj novi posao ovde i tako mora čovjek da se ponaša. I u svakom klubu u kom sam bio, ja se ponašam kao da je to dom, kao da je kuća. To je jedini način. I zato iza sebe, gde god sam bio, imam mostove sagrađene, a ne porušene. Znači, u smislu ljudskih odnosa, stručnih i tako dalje. I što se vidi da mogu i da se vratim jednog dana i u Mađarsku, i u Rusiju, i u Sloveniji, i u Srbiji, gde god sam radio. I na to sam ponosan. I to isto važi i za Partizan, naravno. I ja ću se verovatno jednog dana vratiti ponovo u Partizan. Nema lepše nego raditi u svojoj zemlji. Nema lepše raditi u svom gradu i u svom klubu. I ja čak osjećam i neku potrebu da negde u nekom trenutku zajedno sa nekom grupom ljudi uložimo onako jednu vanredno veliku energiju da taj klub, koliko je u našoj moći, ne znači da je to zagarantovano da će biti uspešno, ali da se da sve što može čovjek da da, jer tamo mora tako da se radi. Tamo ne može da se radi obično. Da bi taj klub bio to što treba da bude. Ja sam ubeđen da to može da bude, da će to biti jednog dana, kada. Ja sam tu, to ne zavisi od mene. Ja ne mogu sam sebe da postavim za trenera, niti u Šaba Bahli, niti u Lokomotivu, niti u Dinamo Moskvu, niti u Videoton, niti u Partizan, niti bilo gde. Tako da, kada dođe vreme, a doći je vreme. A da li pre toga treba da se restartuje sistem? Mislim, neko treba to da uradi. Gledam pre toga, ne mora pre toga. Što da bude istovremeno, tako da kažem. Ali vreme je da Partizan se update-uje, tako da kažem. Ne može da se funkcioniše kao pre 30 godina. Zato što ne može. Samo još jedan da ponovim, ima jako dobru bazu. I može relativno brzo i lako da se update-uje i da postane dobar klub, zdrav klub. Vratit ćemo se na Partizan svakako i priču o tome, ali bih voljela i da mi prokomentarišete aktuelni trenutak u srpskom futbolu. U smislu takmičenja koje su pred nama. Tako je. Pa Partizan smo apsolvirali, Zvezda deluje dobro. Da li može neko da je ugrozi? Evo, prethodna sezona imali smo jako velike iznenađenja, TSC koji je drugi. Ako iko može, može Partizan. Ako ćete tako da govorim. Da bude pristojnijem. Znači, ako iko može, može Partizan. U svo uvažavanje i Vojvodine, i TSC, i Čukaričkog, i tako da. Jako dobre pojave za naš fudbal, sva tri kluba. I daj Bože da dođe i Radnički Kragujevac, i Niš, i evo imamo i nove stadione, što je konačno, i hvala Bogu. I neki bude još, mislim da i Kragujevac kreće sad u jedan sjajan projekat stadiona. Dobit će i Beograd, Novi Sad nešto isto radi. Krajnje je vreme bilo i to je super. To su genijalne stvari koje se događaju. To je jako dobro, ta pojava je dobra. I pojava ovih klubova su jako dobro. Iako je dobro što kad ti dođe takva ekipa, što nikom nisu zagarantovani bodovi. Ni Zvezda, ni Partizan. Ali da bi se ugrozilo ovom trenutku Zvezda, mislim da to može samo Partizan. A TSC, Čukarički, Vojvodina, kako su vam oni izgledali u protekloj sezoni i šta možda od njih očekuje tu narednu? Pa izgledali su dosta dobro. Sad je to je ono uvijek pitanje onoga koliko je neko dobar, a koliko je neko drugi koji je trebao da bude bolji bio loš, pa je zato ovaj drugi dobar. Znači, ali to ne može da se oduzme ni jednom od tih klubova, pogotovo bi tu stavio TSC i Čukarički, jer za Vojvodinu peto mesto nije baš neki rezultat poseban. O tome se, tamo isto imam dosta prijatelja i o tome smo i pričali. Vojvodina, pošto sam i tamo radio, Vojvodina je velika našeg fudbala i za mene bez dileme treći klub u zemlji i ona mora tako isto da se ponaša. Ovo što sam rekao za Partizan delimično važi i za Vojvodinu, ne može biti peto mesto kao sjajan rezultat. Dok za TSC i Čukarički su izvanredni rezultati. To su po meni, kako to vole da kažem, Englezi, oni su overachieved, oni su prebacili ono što je očekivano. I to je zasluga kluba, trenera, u obe ekipe ima
dobra organizacija kluba, privatni vlasnici, strpljenje s trenerima, u slučaju TSC je dobra infrastruktura, u slučaju Čukaričkog mora bude bolja, dosta dobre ekipe, igrački, znači kao što smo rekli malo pre, praktično sve na mesto, zato ima rezultata. A kako vidite njihov plasman u Evropi? Bi jako voleo da mogu da naprave nešto ozbiljno, zaista ne znam, ali imaju jako dobre pozicije. TSC kreće od trećeg kola kvalifikacija za Ligu šampiona, genijalno. Čak i da ne uspeju imaju direktnu fazu Lige Evrope, što je neverovatan uspeh, ne znam gde će igrati. Mislim da njihov stadion nema uslove za to. Čukarički isto tako, kreće tek od play-offa Lige šampiona i ima zagarantovanu minimum grupu Lige konferencije. Biće jako zanimljivo. Teško bi da procenim koliko mogu, zato što nikad niko nije igrao sem Zvezde i Partizana grupnu fazu. Znači mi kao sigurnu stvar ovog trenutka u našem fudbalu imamo novu stvar. I to ne jednu, nego duplu. To je da imamo sigurnu u grupnim fazama Čukarički i TSC. Kog takmičenja, to još ne znam. To je genijalno. I to je super i to će nam dati odgovor na ovo pitanje. Ja to stvarno ne mogu da procenim u ovom trenutku, zavisi da li će igrati Ligu Evrope, Ligu konferencije, odnosno TSC će sigurno igrati ili Ligu šampiona ili Ligu Evrope, znači dosta visok nivo takmičenja. Biće im teže sigurno, dok Čukarički može igrati Ligu Evrope ili Ligu konferencija, bitna je razlika, meni se čini, u ta dva takmičenja. Tako da zavisi gde će ući i ja očekujem Partizan u toj grupi Lige konferencije kao minimum. Pa možda i Vojvodinu, zašto da ne? Koliko je bitno da i ti manji klubovi dođu do ovog nivoa na kom su TSC? Mnogo je bitno, mnogo je bitno. Dve vrlo simpatične pojave, ja podržavam. Međutim, na duge staze mora da bude klubova koji imaju veći potencijal, kad to govorim, mislim u smislu grada iz kog dolaze, publike, stadiona i tako dalje. Zašto stalno potenciramo Kragujevac, Niš, pomozite mi, još par mesta u Srbiji, Subotica možda, Novi Pazar i tako dalje. Tamo gde sredina, tradicija i tako dalje, da recimo je Kragujevac sada na mestu TSC, on bi imao 30.000 ljudi rasporedan stadion. To je deo fudbala. To onda vuče potencijal i ove privrede i tako dalje. Znači TSC i Čukarički su super i mnogo je dobro za srpski fudbal što imamo takve klubove. A bi bilo još bolje da imamo još 3-4 ova sa ovim potencijalom koji vuče grad, publika i tako dalje. Volela bih sada da se vratim opet na Partizan. Pružili ste podršku Ostoji Mijailoviću. Često vas možemo vidjeti na košarkaškim utakmicama i da li još uvek podržavate više to Struju? Ja sam bio dva put na košarci, ne idem često. Jedno sam išao na njegov poziv i to kad je bilo najteže, kad nisu baš svi hteli da idu. Onda kad je postala moda, onda sam malo prestao da idem i onda sam do finala do utakmice sa Zvezdom. Bio mi jedan prijatelj iz inostranstva koji je iz sveta fudbala jako visoko pozicioniran u jednoj od Liga petice, pa je želeo da vidi taj spektakl i ja sam uživao da mu to predstavim. A izgleda sam neka sreća kad dođem tamo. Ostojio znam i za vremena mog prvog mandata u Partizanu. Tada je bio član upravnog odbora, jedan od članova upravnog odbora. I on me zvao tada, predstavio neku svoju ideju i tako dalje. I ja sam mu dao podršku u smislu da ako ima volju, želju, ideju, ljude oko sebe, da neki projekat, neke promene, što se mene tiče, dobio podršku da dođe na čelo Jugoslovenskog sportskog društva Partizan. Svi to smatraju da je to isto što i doći na čelo fudbalskog kluba Partizan. A on je od mene dobio podršku da dođe na čelo Jugoslovenskog sportskog društva Partizan. Kao i od Željka Obradovića i još tamo nekolicine ljudi bivših partizanovaca. I da li ima tu podršku i dalje ima. Evo, kad smo upomenuli Željka Obradovića, prijatelj ste sa njim, a poznate da treneri vole da se ugledaju na druge trenere iz drugih sportova. Da li ste možda nešto iz njegovog bogatog opusa mogli da primenite i kod vas u fudbalu? Nemamo toliko blizak odnos da bi mogao da kažem da smo prijatelji. Razmenimo poruke ponekad, videli smo se 2-3 puta. Isto tako, čak bliži odnos imam sa Duletom Vujoševićem i s mnogim drugim sportistima iz drugih sportova, što je za mene više drugo i prijatelje iz vaterpola, rukometa, košarke nego iz fudbala. Ali to je upravo novu temu. To su sjajne razmene iskustva, bez obzira što nije isti sport, ali su neke stvari dragocene. Radiš sa ljudima, ne radiš sa predmetima, tako da mogu da se
kadu, po znacima navoda, i svaki razgovor s takvim ljudima, ako bi od nekog ja trebao da učim ili da se ugledam, to je bio pokojni Radomir Antić, to je Željko, to je pokojni Duda, to je Dule, to su, kako bi rekao, prvo su ljudski uzori, a onda i naravno trenerski. Tako da tu nema nikakve dileme oko toga. Da je to neka privilegija biti, ajde da kažem, poznanik sa tim ljudima. Neki od njih nisu više, nažalost, živi, a ovi koji jesu, nekim Bog da još mnogo godina, su dragoceni da budu u sportu. I kada se pričamo o srpskom fudbalu, volela bih da se osvrnemo samo na još jednu stvar. Nedavno su bili izbori u Fudbalskom savezu Srbije, pa koje je vaše mišljenje, volela bih da čujem na tu temu? Nemanja je prijatelj, pre svega, i isto kao što sam rekao, iz Ostoje. Da se vratim na tu temu, da li Ostoje ima podršku? Ima i dalje. To ne znači da ja nemam dobar odnos sa Vučelom koji je bio predsednik u moje vreme. Ali ja mislim da bi ovog trenutka bilo bolje da Ostoja vodi sportsko društvo, i da dođe i do nekih promjena u fudbalskom klubu, što nije ništa personalno i usmereno protiv nekoga, ali kao što sam rekao, vreme je da dođe novo vreme, novi ljudi, update, da se stvari promene i pokrene. To ne znači da mora da idu svi neki koji su sad tamo trenutno, ali da mora mnogo toga da se menja, mora. To je jasno ko dan, a to isto važi i ovde. Evo, ja sam dobio sam poziv pre dva dana ovde, sudijske organizacije. I evo, juče sam imao jedan fantastičan razgovor sa sudijama elitne grupe, Super Lige, tako dalje, Srđan Jovanović, svi ostali, naše najbolje sudije. Na poziv Dejana Filipovića, Marka Popovića, koji vode to sada, inače koji je moj školski drugi, koji je igrao nekad fudbal davno sa mnom. Što ne znači da ja podržavam sve što se radi u Fudbalskom savezu. Znači, da, ja sam dao jasnu podršku Nemanji Vidiću. Iz milion i jednog razloga, to je sada istorija da ne ponavljam. Jedan neukaljan, poštan, profesionalan, uvažavan, mlad momak, sad sve to na stranu. Koji je napravio jedan dobar projekat i dobar tim. Meni se to jako dopalo. I ja sam to obrazložio tada zašto to mislim. Isto kao i ovo što sam rekao. U svo uvažavanje nekih legendi i tako dalje, 21. vek, legende treba da budu tu. Pričamo o starijim ljudima. Treba budu u nekim savjetodavnim ulogama, u ložama i tako dalje. Ali oni, u krajnjem slučaju, oni kada su bili u godinama mojim ili Nemanjinim, oni su u punoj snazi vukli neke procese. Sada, moje mišljenje, treba da budu u savjetodavnim i počasnim ulogama, a ne u rukovodeći. I to sam im tada objasnio, kao što sam ubeđen da ta i tim ljudi koje je Nemanja tad predstavio i dalje treba da bude na okupu, i sad sam u to ubeđen i ne treba da odustane, jer ako oni odustanu, ko će onda i kada preuzeti rukovođenje našim fudbalom? I da ta ideja mora da ostane da živi i da će doći vreme. To nije poraz. U fudbalu, u sportu se pobeđuje i gubi. Ok, pobedila ovog puta neka druga opcija, kakve to veze ima? Ima i sutra, ima i preksutra, ima nova utakmica i doći je to vreme za promene, eto tako da kažem. I evo za kraj, da li će Marko Nikolić nastaviti da osvaja trofeje sa timovima koje vodi u inostranstvo? Nadam se. Da god smo do sad radili ovaj stručni štab, ovo je timski posao, želim da istaknem zaista ovo i njih, jer rade izvanredan posao koji se ne vidi, kao što sam rekao, to je Radoje Smiljanić i Goran Basarić koji su sa mnom ceo život, tako da kažem. Tu smo sad dodali Acu Rogića, koji je došao iz Legi iz Varšava, koji je bio selektor u 21, ranije pomoćnik Radomiru Antiću i tako dalje. I s nama je Laza Tomić, koji je sa 29 godina doktorirao na Fakultetu za sport u Beogradu, na predmet fudbal, i radi u Partizanu kod Saleta Stanojevića pre svega, a onda i Gordana Petrića. Njega smo doveli u stručni štab, iznaredan jedan potencijal, momak za budućnost, tako da njih četvorica rade jedan posao. Evo, dok mi pričamo sad, oni već spremaju gore trening koji počinje uskoro i treba ih istaći, naravno. I kažem, gde god smo bili do sada, bili smo uspešni, to je jedan od razloga zašto smo i ovde sada, a sad malo se našali na kraju. Ovde ima dosta tih kupova, ima Liga, valjda ćemo barem jedan od tih trofeja uspeti da osvojimo, da se ne vratimo iz Emirata i praznih ruku jednog dana. Sigurno sam i želim vam puno sreće u tome i hvala vam na razgovor. Hvala vama.